Toga mislim da je jako, jako korisno i ono, svaka vam čast. Bez obzira da li imate neke konkretne planove pokretati neki svoj biznis ili o tome razmišljate ono na nekoj razini da ni sami niste sigurni što bi zapravo. Ja nisam ni u jednom trenutku požalila, da pače već sad razmišljam i gledam stranice od CTK da li se nudi nešto novo. Naučite primijeniti vaš poslovni plan u praksi. Probajte i upoznat ćete super ljude, CTK društvo je odlično, networking isto, a dobit ćete nekada i keksiće i kavu. Pa mislim da je to ono neizostavni dio ovoga, zapravo osobnog razvoja i rasta. Treba ono zgrabit, iskoristit najbolje što se može i što se zna. Svakako se upišite.